Dobar dan, otvaram konferenciju za medije povodom utakmice drugog kola Košarkaške super lige. U nedelju u 20 časova u maloj sali Spensa Vojvodina dočekuje ekipu Vršca. Očekivanja pred utakmicu čućemo od šefa struke crveno-belih Filipa Soceka. Filipa, izvolite. Pre svega, dobar dan svima i drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. I samo bi jednu stvar rekao, pošto ste svi tu, vas većina, me gledali ko ludaka, kada sam na 0-4 rekao da će ovi momci da igre Superligu. I oni su to učinili. Što se tiče konkretno ekipe Vršca, mnogo težak protivnik za nas, jer su nas oba puta savladali u ovom regularnom delu. Znamo sve njihove kvalitete, dobro se spremamo i nadam se jednoj odličnoj partiji ovih mladih lavova sutra uveče na Spensu. I pozivam publiku da dođe u što većem broju da ih podrži, jer su stvarno to zaslužili. Hvala. Hvala. Čućemo i očekivanja od pleja Vojvodine, Branimira Berbakova. Branimir, izvolite. Dobar dan. Kao što je trener rekao, ekipu Vršca dobro poznajemo i znamo šta su njihove najveće prednosti i kako treba da igramo sa njima. Izgubili jesmo dva puta od njih, ali nadam se da ćemo uspeti da im se revanširamo za te poraze i da ćemo pobediti. Ulazim u taj sistem Super Lige, taj sistem takmičenja na koji nismo navikli i treba što pre da se adaptiramo i da probamo da se odmorimo za svaku sledeću utakmicu što više. Mislim da smo da ulazimo sveži i odmorni u ovu utakmicu. Utakmicu pre toga protiv Partizana, mislim da smo pokazali da imamo kvalitet i da možemo da igramo sa dobrim ekipama kao što je Vršac i mislim da ćemo to uraditi i sutra. Nama bi stvarno značilo kada bi velik broj ljudi došao da nas podrži, jer u tom slučaju mislim da su nam šanse dosta veće. Nedelja, mala sala Spensa, Vojvodina, Vršac.